bajki iz podzemlja. Dobroveče, dragi gledalci Bajke iz podzemlja i večeras sa našom gošćom od juče. Ona zbog nekih razloga tu je, ali malo će zakasniti, a tamo ja da vas uvedem u ovu emisiju na pravi način. Ceo dan diskutujemo na javnim mrežama da li je žena lažov, da li je bajka, da li je istina. Jako gadni komentara smo imali na kontu nekih činjenica koje je ona iznosila, pa se nisu složile, ajde da kažem, hronološki ili rečito. Tako da je ispalo da gošća koja je bila juče i danas je sa nama i nadam se da će još par puta doći da nam ispriča najneverovatniju priču u istoriji mučenja jedne žene od strane različitih osoba. Umesto da ste humani, da ste normalni i da ovu priču saslušate onako kako treba iz srca, iz duše i da je diskutujemo na pravi način i da osudimo nasilje, vi diskutujete da li se kronološki poklapa ono što je rekla. Pa zamislite se u njenoj situaciji sa 16 godina da lutate belim svetom, da vas razvlače kao žvaku, nepoznate osobe koje gledaju samo da izvuku korist od jedne male devojčice koja je prelepa u to vreme, prezgodna i imaju samo jednu u glavi. Znači, radi se o monstrumima, o mreži pedofila, sileđija i monstruma koji su toj ženi naneli zlo. I o tome treba da razmišljamo i to da, ajde da kažem, na svoje načine sankcionišemo. A ne da nalazimo dlake u jajetu ženi koja je toliko konfuzna da u normalnim razgovorima preko dana sa mnom ne zna gde je levo. Znači, žargonski da vam kažem. Dakle, postoje i između ostalog, evo samo da vam oporadim, večera sam stavio namerno ovu kravatu. Došli su ljudi i kaže, zamislite dokle idu hejteri. Da kaže, ti nosiš leptir mašnju zato što ne umeš da vežeš normalnu mašnju. Zamislite vi tu bolest, gde vi njemu stavite sada mašnu tu, pokažete i on kaže, da, da, to si danas naučio. Mislim, da udovoljimo neistomišljenicima, protivrečnost nekoga čoveka koji vas jednostavno ne voli, ko zna kojih razloga samo njemu poznatih, to mogu da shvatim jer, evo, već u mrežama se dosta dugo prepiremo o sulji i muji koji je u pravu. Ja mislim da je u pravu uvek žrtva nasilja i da treba da joj pomognemo na svakakav način. Tako da, moja gošća je večeras opet sa mnom. Nadam se da će biti još dugo sa mnom i dobroveče, Đelo. Dobroveče. Tako da, dobroveče, Jeco. Ja ti ljubim dušu. Samo da stavim mjut na Đelu. Izvini, Đelo. Dobroveče, poštovani gledalci. Diskutovao sam o tome dok si bila iz nekih razloga u garderoberu. Promenili smo ti garderobu, nažalost. Prelepu košulju si dobila od moje supruke na poklon. Chanelovu. Ali ovde u studiju nekako ne slaže se sa nekom scenografijom, ali u redu. Pričao sam na to da su me danas popadali par njih o tvojoj priči, vatali se kako si ovo, kako si sama noću išla preko granice, udarala glavom od drveta do drveta i pronašla jadnog ujaka koji nije mogao da sedne u kola i da ode po maloletno lice. Ljudi ne shvataju da na zapadu ljudi najrođenije tvoje žive po drugim kodeksima. Hladniji su, imaju svoja posla. Primete na 2-3 dana, posle toga nalazi posao, nalazi se sam. Svakog gosta 3 dana dosta. Iako obećaj porodici, familiji, to se desilo u mojoj porodici, da je uvijek pozvao. Ja sam to prošao u životu milion puta. Onaj ko nije prošao, ne zna. I onda sad diskutuju. I neka priča da je laž, ja mogu na poligraf u pola dan, u pola noći. Evo, to me je reći. Ko nije prošao? E, ja se izvinjavam.
Znači, postoje ljudi koji ne veruju. Ja vas razumem. Pre svega, žene zlostavljene, žene nasilja, ja nikada nisam htela da kažem, ni u jednom trenutku, ej, vi ste mogli da izbjegnete. Ne, niste mogle. Večera sledi još jedna istina gde nisam mogla da pobegnem. Gde sam bila zatočena i tučena više od mesec dana. Prebijena svaki dan. E, znaš šta prostaci pitaju mene danas preko javnih mreža? Kako to njoj da se desi? Zašto im dajemo? Pa ljudi, da li ste vi poremećeni? Ja kad vam pričam svoje priče, vi kažete da su bajke i basne. Kako se tebi dogodilo? Pa zato što sam pljačko banku, stala policija ispred banke, da me zaustavi da pobegnem, pa mora da puca na mene. Oni se smejavaju, kaže, jeste, pa to nigde nije pisalo. Pa da je pisalo, ja bi bio na robiji za to. Naravno, pa naravno. To su debilne priče. Pa ja sam krenula da pišem knjigu o svom životu i zvala se Krvavo lice moje majke. Jedna velika digresija na ono juče. Moja majka je izuzetan borac. Moja majka je mene odškolovala dalje. Znači, medicinsku. Moja majka je radila dva posla. Od 6 ujutru do 3 popodne u Žitomlinu, jer tata nije plaćao alimentaciju, jer se razvela. Pa je onda radila kod tetke u restoranu od 4 popodne do 2 noću, 3. Da bi mene odškolovala u Kragujevcu. Da budem jako vrlo dobar učenik medicinske škole. Ne, nego postavljali su pitanje, tukla te i ona i otac, i oni su se varali. Majka me nije tukla tako, uopšte ne. Da, kao otac. Ja sam rekla da su se tukli. Ona je mene tukla kad sam bila mala par šamara, da bude mirna, da ne trčim za tatom, jer tata mora da radi. A mi nikad nije tog tipa maltretirala. Ja to nikada nisam rekla. Ne, nego nešto kažemo pa se protumači drugače. Moja majka je veliki borac. Moja majka, iako je popila neku, ja nisam rekla da je moja majka alkoholičar nikada, rekla sam, iako je popila neku, to je bilo od tuge, volela je oca kao Boga, verujem da ga i dan danas voli i da to drži u srcu. On je nju uzeo sa 16 godina. On se zove Cveta. Tako je bilo na selu da su se... Nije na selu, u gradu, u Jagodini, ali su se voleli. Da. Znači, moja majka je bila žrtva nasilja i moga oca. Tako je. I ti si od malih nogu sudbinski gledala nasilje u svojoj porodici, pa se prenelo na tebe i tebe jednostavno ta karma uhvatila i ubacila u centrifugu. Što je najgore jeste. Došli smo do onoga kad si od Ujaka se vratila, jesi se vratila u Srbiju kod svojih roditelja? Vratila sam se, da, u Srbiju, vratila sam se u Jagodinu. Moj tata je samo saznao da sam bila u Berlinu jer je izvadio listing. Jer je mama tad tražila razvod od njega da nađe mene kao ćerku. Jer je on glumeo da je jak, da neće da zna za ćerku. Terao je nju da ide čak da slavi Novu godinu. Žena koja je patila, plakala, ronila suze, dobijala batine, ako je vidi suze u očima za ćerkom i tako dalje. Ja nikada nisam loše govorila o svojoj majci, sem gde je zaista mnogo grešila, gde nikad ni jedan ni drugi, zato apelujem na sve roditelje, razgovarajte s decom, molim vas, razgovarajte o svemu, budite im najbolji prijatelji. Znači, deci treba verovati, s decom treba pričati i biti najbolji drug. Ništa drugo sem toga. Kaže mi... Da su samo jednu seli, izvini Kristijane, da su rekli, Jelena, sine, šta te muči, šta je problem, šta te boli, daj, Jelena, da rešimo. Ja bih rekla. Ja toga nisam imala kod oca. Mene otec nikad nije pitao Jelena šta je. Kroz ceo život je falila ta figura. Figura jakog muškarca svega. Ti si se upustila u vezu sa nekakvim bokserom, koliko sam čuo. Da. I šta ti si desi? Nisam znala da je bokser. Ja sam ga upoznala kod moje zgrade na fontani. Šta si tražila? Dobrog momka, da te voli, da te čuva, da napokon te zaštiti od batina. Nisam znala da je bokser, verujte. I šta ti se dogodilo? Kasnije, posle par dana sam saznala kroz priču.
Bila je to normalna veza, tekla, lepuška, švrćkave kosice, plavih očiju, mlad momak, lep godinu stari od mene. Ko bi rekao da je takav, da kažem, manijak? I? Ništa, krenula sam u normalnu vezu, međutim, on prolazim ulicom, ja sam nosila, recimo, mini čizme duge, neki mini, da kažem, skromna suknja. Da, da budeš lepa, fina, seksi, pa dobro. Šta sam imala, 18-19 godina? Ima pravo. Zgodno, izvajano od plivanja, šta? Kažem, recimo, duboke čizme, ljuske farmerice, nešto. I sad neko me pogleda, ja lepo se krećem, normalno, odjednom. Dalje šta se dešava? Meni šamar, drugi šamar. Šta je? Zašto? Šta zašto? Vidi kako te gleda, koga gledaš. Ma ko koga gleda, Srbine, bre, čoveče. Mislim, ljudi nisu smeli da priđu da me odbrane. Ja nisam znala s kim sam u vezi. Da je to zapravo dečko koji je tu, koji je većinu takozvanih mangupa iz Jagodine. Stari. I da li je on vezan za priču o onom krvavom piru na tom? Da, da. Sad jedno od najbanalnijih stvari, a koja je mene mnogo spasla, je to nesećanje događaja. Znači, to moje sećanje do druge čašice viskija koje je juče gledao. Kad sam otišla do toaleta, vratila se. Kad sam popila treću čašicu viskija. Ti se ničeg ne sećaš. Posle toga, totalni prekid. Kaži mi, da li postoji mogućnost da te udrogirao ili uspavao? Pa, kako su mi drugi kasnije pričali, u što se ne razumem. Da ti je stavio nešto u piće? Neka tipa... Da, nešto u piće. Omamljivač. Kako može drugo? Ono što je još bitnije. Ja sam pitala doktora Lončila, Lončara. Tada je bio hirurg, znači mladi. Doktore, šta se meni desilo? Ono je gledao. On nije imao odgovor. Kaže, ne znam. Ja znam šta sam zatekao, znam šta sam uradio. Ja li kaže, baš se ničega? Ne, ničega. Jedino smo uzeli u obzir opciju flaše trouglaste, analno, što znači ruptura sfinktera, se zove. Ja ću doneti iz kliničkog, danas nisam otišla, sve što bude trebalo. Kao što si ti rekao, istarat ćemo na čistac. E, hoćemo. Tražit ću iz Brisela dopis, postoji jedan jedinstveni matični broj, postoji jedna Jelena Jevremović koja je sa 16 godina bila tako, tako, tako i tako izmaltretirana, koja se baca. Znači, ljudi sa prvog sprata pa do poginu. Da se zadržimo na ovoj temi, najmonstruoznija priča. Mi smo to nekada čuli na Kosovo da se dogodilo u slučaju Martinović, gde je sa flašom kisele vode unakažen čovek, muškarac. Sada je ova priča drugačija. To je žensko biće, ti sa svojim dečkom završavaš u stanu, malo ste popili, posle trećeg pića ti se ne sećaš ničega i budi se ujutru sva krvava unakažena. Da. Tebi je uništen, da kažem, organizam, telo. Organizam ceo, iskasapljen. Da. Šta, vagina, anus, to sve? Ne, vagina, ne, vagina, ne. Ono drugo. Znači, i debelo crevo. Debelo crevo, pokidano. Ti sumnjaš da je manijak dok si bila omamljena, tebe unakazio, dole nešto radio, razbio. Tako je doktor rekao da u pitanju nije razbio, da je koristio flašu ili možda pesnicu. Ali niko nije smeo ni ti hteo da mi kaže. Čak ni profesor Krivokapić koji je treći u svetu po operaciji sfinktera, po toj analnoj rupturi. Niko nije imao, niko meni nije dao odgovor.
Da li su ga dali, možda mome tati? Pa oni moraju da urade diagnozu da je naneto oštrim predmetom, kojim staklenim, metalnim. To je, ne mogu da skapiram, da mlada devojka dovedena u urgentni centar bez pola krvi u svom organizmu, klasična borba za život, da mikrohirurgija tu traje i po nekoliko časova. Oko 8 sati je trajalo. To je tek bilo druga operacija. Prva operacija je bila spasiti život. I da je taj hirurg, kasnije postoji ministar zdravstva, a i danas je u stranci vodeći i tako dalje u vlasti. Tako da, taj predmet postoji na tapetu. Naravno, on je u arhivi. Zašto niko nije pokrenuo pitanje kako je mlada devojka došla od nijotkuda, ušla u urgentni centar, 8 sati bila operisana od rana opasnih po život u najmanju ruku. Ostali ste invalidi, zbog toga dosta dugo vremena nosili kesu i obavljali nuždu na najgori i najteži način. To se zove stoma. Ja se ne bojim toga, pričam otvoreno, iskreno. To je kesa na stomaku, moralo je da se zatvori da bi srećom... Ima sramota da pokažete ožiljak na stomaku? Nije ima sramota ničeg. Evo, ustanite i pokažete. Izvolite, pogledajte. Evo ovako, ovo je otvoreno, moralo da bude sve, da se vidi šta je. Pomerite se sa stranom. E, ovo je stoma. Ako je to jedan od dokaza, izvolite. Moj tata je plaćao kese. Ja sam vidio da ste totalno nakaženi po telu. I dole i gore i sačuvaj Bože, to je jaka priča. Idemo na reklame malo da se opasuljimo. Sramota, istine me nikada nije sramota. Evo nas nazad u studiju. Jelena, krenemo pa se i sami nerviramo kada ljudi postavljaju tako neka pitanja koja, ajde, ne mogu da ih nazovem glupa ili besmislena, nego stvarno prosto dodaju so na tvoja rana. Tačno. Kada ja kažem da je pas koji je na ulici pored kontenera udaren motkom i napravi mu se rana, pa trebamo da mu pružimo pomoć bez obzira što je truo, prljav, smrdljiv i što nema nigde... Nema veze, on ima dušu. A zamisli jedna ženska osoba kao što si ti, da je prošla ma kap ovog okeana mora i bola koji si ti prošla i sada da dam sebi za pravo, sem u pozitivnom ili humanom da razgovaramo o tome, stvarno bi sebe doveo na jedan, ajde kažem, nivo monstruma. Ne shvatam što to rade neki ljudi, da li žele da isprovociraju ili ovdje da... Ma, zato što nisu, oni su prosto živjeli normalnim. Ja shvatam ljude koji su živjeli normalnim životima. Čak i koji su imali probleme u porodici, bili tučeni i gledali probleme roditelja ili šta ja znam, batina iz raja izašla ili... Sve ti se dešavalo, nije slušao. Ko nije slušao roditelji? Sam bila najposlušnija i najbolje dete. Za sve to imam svedoke. Ne bih ni završila toliko školu, ne bih bila dobra majka, sestra svom bratu koji je izrastao u predivnog momka koji ima svoju decu. Znači, moju Marinu i Tijanu, moje bratanice, niko ne može da zameni na svetu. Sem, nadam se, buduće moje dece. To je moja želja. Ali, tako me... Znači, sa strane ljudi šta će da mi kažu? Tačno je, zaboli me s jedne strane, ne veruju mi, okej. Ali da mi brat kaže, ti ne možeš da imaš decu. Ili ti ne možeš sebe da čuvaš, a da čuvaš decu. Čekaj bre, druže, kako sam tebe čuvala od Gajla. Gle, koliki si, radiš zdrav, prav. Ti nisi životno dobila ni jedno hvala ni od onoga koga si trebala, a kamoli ruku pomoći od nekoga ko je stranac tebi u životu. Tako, tebi stranac. I tako si nabaždarena na samo loše, na nepomoć, na nebrigu. Pomoć može. Pokušam da te, evo ima, trebalo bi da ti ispričam ovaj deo gde sam jedan od najtežih, ne znam šta je više teže, gde sam bila zatočena i tučena da bih radila kao belo roblje gde nisam htela. Ispričam vam tu priču. Kada je to bilo?
To je bilo kad sam ja završila medicinsku, kada sam... Koliko godina si imala? Tada sam imala, znači i posle, joj, ja mislim da je bilo i posle, pre ili posle ove operacije, ne mogu te lagati. Ti si prošla ova pakao gde ti je unakaženo telo i genitalije flašom. Da. To si jedva preživala, lečila se godinama i to. Da. I onda si naletela na još težu priču gde su te zatvorili, da, tukli i terali šta da radiš. Evo ovako, moram da ispričam od početka. Desilo se ovako, ja sam bila u stanu u centru Jagodine gde smo živjeli ja, mama i tada, Franc, moj očuf, u tom stanu. Oni sad žive u drugom stanu, a u tom stanu koji je pripao od tate, mami, meni i bratu, sem drugih stvari. Ja sam došla iz grada i zakasnila sam. Da li je trebalo da dođem u jedan, ja sam došla u pola dva, nebitno, mama je izašla, bila je ljuta i rekla mi, izađi iz kuće, ti sram te bili, tako dalje, tako dalje. Ja ne znajući zakon, ne gledajući tako, suze su mi išle, ja sam samo popakovala stvari, izašla u pola noći sama. Nešto malo para što sam imala, sklonila sam se do ujutru. Posle toga sam tražila posao i čujem da se u Stubici, znači negdje iza Ćuprije, u nekoj diskoteci, traži konobarica da se živi kod tih ljudi, da imaju smeštaj, hrana i tako dalje. Ajde da odem da pogledam to. Ja odem. Zaista divni ljudi. Sećam se Goran, njegova supruga, dvoje zlatne dece, dva sina, klinci koja sam ja i čuvala umeđu vremenu. S njegovom ženom se predivno slagala. Tu sam počela da radim kao konobarica, gde su pokušavali da me, što se kaže, dotaknu za... Imaju. Zadnicu. Da te imaju na razne načine. Ne. Da me, jedan je bio prepit čovek da me dotakne za zadnjicu, gde je odmah flaša od Coca-Cola o glavu. Ne dozvoljava niko da krene ruku. Imaš tu averziju? Naravno. Od prošlog iskustva? Od svega. Ma ne može niko rukom na mene. Može, ali da mu vratim ja. Pa makar ga ujela, šta god da sam. E sad, da ne bih dužila s time, išlo je to, međutim, tu se desilo jedno ubistvo u toj diskoteci napolju, nevezano sa gazdom, niti sa mnom, niti skroz. I tu je dolazio jedan čovek, da kažem, stari, koji je imao neku vrstu kafane. I to je već bila zima. Diskoteka nije radila zbog ubistva. Zatvorena je bila i čovjek mi ponudi, kaže, hoćeš li doći da radiš kod mene, pošto nemaš posla nigde, jer ja sam tako iz principa, nisam htjela da se vrati mami, jer me kao poslednje pseto istirala iz kući u pola noći. Zaista, ako je razlog pola sata zakašnjenja kući, ako je razlog to, važi mama, idem. Tako sam ja, recimo, prošla i ceo svet kad sam završila. Nisam ni završila, ostala sam apsolvent engleskog, ali sam prevodila za stranca Nemca i zadnje sam došla iz Somalije, gde sam u Hargezi bila, prevodila sam engleski, znači, za njega. Radila sam u Crnoj Gori na projektu za njega, kad su bile žigosane krave i tako dalje. Nebitno, nego da se vratim na ovo. I ja odem da radim u taj zimski period, u toj maloj kafanici kao konobarica. Nikada nisam bila izazovno obučena, mini ili tako nešto. Ne, skladno, skromno i tako dalje. Opet muka, opet muškarac koji želi naravno da bude sa mnom. Šta će nego da bude sa lepom, atraktivnom tada, prezgodnom devojkom, preduge kose, nogu i tako dalje, gazda. I počeo bukvalno da me ucenjuje. Znaš, ako ne budiš htjela da spavaš sa mnom, znaš, dobit ćeš otkaz, završit ćeš na ulici, ti ako ovo, ti ako ono. Kažem, stani bre čoveče, ja to ne mogu da uradim, tu ti je žena, nikad u životu ne bih bila, možeš otac da mi budeš, mislim, a neka moli šta drugo.
Uglavnom. Umeđu vremenu dolazi čovek koji je dolazio nekih 15-20 puta da popije kafu, da pojede ćevapi i tako dalje, koji me ošrcao, ali ja pojma nemam zašto. Mislim, nisam ni ukapirala da on nešto mene gleda, jer sam gledala posao, nisam stizala da gledam ljude i ko gleda mene. I on je mene pozvao, poručio piće i kaže, mogu nešto da ti kažem, priđi malo bliže ko reci, nemam šta krijem. Kaže, priđi malo bliže. Kaže, ali ti smiješ da popiješ piće sa gostom? Rekao, i da smijem, ne bih. Rekao, gost je gosta, ja sam tu da radim svoj posao. Recite što želite. Kaže, slušaj, vidim da se ovde mučiš. Ima, kaže, jedan mnogo dobar posao. U diskoteci da radiš u šanku. Da radim u diskoteci u šanku. Odlično. 500 maraka u to vreme. Jako budala, kaže on, ako mi ne veruš, ajde da odemo da vidimo da vidiš mesto, ako ti se dopada, razgovaraj s gazdom, ostani, ako ti se ne dopada, vratit ću te. Ja budala, poveru čovek, delovo mi je normalno, porodično, skroz srednjih godina, ozbiljni gospodin. Sednem u auto, krenemo mi, ja zaista vrlo malo iskreno da budem, znam Srbiju, gradove, okolinu i to. Išla sam po inostranstvu avionima, kolima i tako dalje, ali nisam išla po Srbiji. I kad smo stigli tamo, obezbeđenje na vratima, lepo, fino. Dalje, sem obezbeđenja. Ulazi se unutra, veliki objekat, veliki šank sa leve strane, stolovi, stolice, unutra dva velika stuba, dve neke šipke, ja pojma nem čemu služi. Vidim neke devojke koje sede u društvu. Striptiz bar? Ne, ne. Nego? Ne. Privatno? Normalan, kao... kafić gde piju piće, devojke sa momcima. Ali taj američki stil ima to. Samo malo. Izvini, Kristijane, ulaziš negde gde vidiš devojke, žene koje piju piće sa ljudima. Znači, da li je to par, da li su to dve cure, dva momka, dva čoveka, nisam stigla zagledam. Ući mu veliku prostoriju. Izgledalo ti je normalno? Pa, izgledalo mi je vrlo, vrlo normalno. Znači, poverljivo 1000000%. Ja upoznam gazdu malo čudan lik. Naočare tamne, neka kapa na glavi, brada ovolika. Krupan, nizak, Rade Spalević. Pojma nevam ko je. Od nekog mafijaša iz Pančeva, kasnije saznam kroz priču, Dule tako. Gde ja znam ko su ti ljudi? Mene ne interesuje. Ne znaš ni Spaleta, ne znaš ni Duleta, ni Kizu, nikog. Pozove jedan za mene mafijaš, ne znači mafijaš, ti si ti, ja sam ja. Šta si ti? Da si ti doktor mafijaš, koja je tvoje zanimanje? Ti si došao tu da radiš pošteno. Naravno. Ja to ne gledam koje šta. Znaš, ja sam ovo. I? Ja sam njega upoznala, popričali smo. Kaže, da, kaže, ima. Ali ja vidim dečko je jedan u šanku mlađi. Ja kažem, šta trebam da radim? Nije mi jasno. Rekao, koji moj posao, pošto vidim da imate šankere, ali on treba još jedna šankerica. Kaže, da, treba mi jedna tako fina, lepa, zgodna, duge kose cura. Kaže, da znaš da ćeš morati da vezuješ kosu, recimo, visoko, zbog čaša, kad se peru. Priča mi o poslu, čaj. Ovaj dok je sedeo, tu sedeo, rekao da ode, da će da ode do toaleta. Meni poručivali šta ćeš da popiš ja u to vreme, od treme, prvi put, negde, van, sama, džus vodku. Ok, džus vodku, jednu, drugu, treću, ništa nisam. Ja bila alkoholičar pa da sam ja pila. Ne, nikad. Nego, ajde, reko se opustim, vidim, ustaju, igraju muškarci, žene. Normalno, niko nije skinut, niko nije gol.
Ja pričam sa gazdom i gazda mi kaže, pa kaže, to je, kaže, lokal, gde ćeš ti da se baviš? Znači, eto, bukvalno u šanku, reku, kako ima, je li ima, kako se popisuje? Kaže, sutra će sve da ti objasnimo, pa ovako. Dobro, dobro. Ovdje mi kaže, jel ti odgovara, ovdje imaš smešta, imat ćeš svoju sobu, imaš kupatilo, tu su druge cure. Kakve cure? Pa kaže, tu koje pomožu mojoj ženi. Kaže, nedavno se porodila. Kaže, ovo mi je već četvrto, peto dete, Boga pitaj. Preko, dobro. Meni ništa nije jasno. Do sutra večeri. Ja pitam, ili postoji prodavnica neka? Ja ništa ponela nisam. Postoji neka prodavnica, nešto. Uglavno sam da kupim ove devojke. Ja da porazgovaram s njima, a ova kaže, ne razume. Odakle si? Moldavija. Odakle si? Rusija. Ne, ne. Ja u šok. A u meni proradi klike. Ja kad sam sutra večer, ajde, prošla glad, kažu oni, jedna je prišla i rekla mi, koja je bila iz Niša. Slušaj me, a ovo ti pričam njome da si izucnula. Ovdje moraš da slušaš Radeta šta god da kaže. Znači, ili da ti ne pričam bolje. Rade je Bog tu, a? Da, da. Međutim, ja silazim dole sutra večer, vidim jednog brushaltera u pantalonama igra, druga igra, isto brushaltera. Šta je ovo? Ja ušla u šank da radi, majko dragi. Oni pustili muziku, počeli dolaze ljudi. Ja ne razumem. Kad ono jedna po jedna prilaze ovim ljudima? Ja ne razumem, Kristijan, ne razumem zašto prilaze ljudi. Evo jedan što se razume mnogo dobro u dešavanju u Srbiji, što se tog pitanja čeka, kaže, Moldavke crvene radile za Radeta Spalevića kad je Murija uletela, preko prozora krovova. Trčala je preko njiva. Evo sada piše jedan dečko. Jeste. Ja sam tada bila tu. Jesi ti preko njiva trčala ili nisi? Nisam trčala, ne. Kad su upali, ja sam bila na saslušanju, ali nisam smela da pisnem da ga izdam. Ali je ovo iz Niša ispevala. Ali pre toga šta se dešavalo meni? Ti si dovedena tu kao šankerica, u stvari na izgled si davala, da kažem, utisak dobre, lepe i zgodne devojke. Aj malo i šamaraj tu tanjire, pa posle tanjira sledi ona druga situacija. Kako tanjir? Jesi ti dovedena u stvari da tu budeš belo roblje, prostitutka? Ja sam tu kasnije, reću ti kad sam shvatila, kad sam bila odvaljena od batina. E sad, što je najgore, ove devojke igraju i meni kaže, Rade, ajde popi neku slatku, reko ne pijem. Ajde popi, reko ajde popi ću jedno, ajde popi, vidim ja koliko je sati. Da je on namršten, mrtav, ozbiljan, brada, znači crne naočare. Ne znam da li su foto, ma na kakav fotogrej, nisu crne, ali ovo je crno, crno-zeleno, kačket i čovek. Vidim ove igre, prilaze drugima, ja vidim da odlaze negde. A ovo rekao, ovo je nešto, gde idu, ko gde idu? Pa idu po sobama tamo i obslužuju mušterije. Ja to nisam znala. Ali kaži mi, Jelena, ti kad si gledala sve to, kad je došao moment da ti on saopštava da ti trebaš da se braviš prostitucijom? Pošto sam ja bila nova, duge, plave kose, šatirane, zapravo prelepa, prezgodna, pusti on, odvalio muziku, koju muziku voliš, ajde da igraš malo s ovim devojkama, rekao, ajde igraću. Kaže, što ne skineš bluzu? Ne, rekao, ja se ne skidam nigde, rekao, mogu da igram tu u krugu sa njima gde igraju. Svi normalno. Da. Samo on. Znači, ti si pristala da igraš? Da stojim i da igram, ne da igram nešto, ne... Da se skide striptiz neki ili to. Ne, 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 ne. Međutim, on je video, izgleda, da ja neću da
padnem na to i on je pokušao, naravno, silom. Međutim, evo, ako hoću ti ispričam kako je redosled išao. On kaže meni, slušaj, kaže, jedan gospodin je zainteresovan, hoće, kaže, da ti plati u to vreme 200 maraka, da ti s njim spavaš i, kaže, ako treba i više, sat vremena, šta te briga? Rekao, molim? Da, to su klasične priče. Ne, rekao, nikad. Ti si i ovako, nikad. Pa ćeš ovde barem uzmeš pare, pa ja ne, uzmem nikad. Pola ili... Ne, rekao, nikad. Kao se ovako... I te kako ćeš. Međutim, on je video da neću, da sam ja odbijala, da ne bi napravio scenu pred gostima. Sačekao da se završi veče. E onda, ja ne znam, odjednom on zove sve devojke ovako, št, ono seljački. Postavila nešto što se zove šok soba. Inače, cijela kuća je bila sagrađena od kamena. I sagrađena je od kamena. Kad se uđe u tu šok sobu, pre svega su dobro, debelo tapacirana vrata, metalna tapacirana. Da se ne čuje. Sve su devojke ušle tamo. Koliko ih je bilo? Ja mislim 9, 10, ne znam. Među njima je jedna Moldavka, ali crnkinja. Ne skroz crna, ali crnkinja. Nebitno. On im je rekao, ovako, one su stale u red. Međutim, kad se uđe u tu šok sobu, samo vidiš zidove koji su... zidovi gde su šiljci. Znači, kamenje kako je građeno od kamena kuća, su šiljci, krajevi. Neravni su zidovi, je li tako? Ma ne samo neravni, nego su to baš... napravljeno jakiš, da bude što više tih udarnih šiljaka. Da kad te udari, on te udari i ovako, a plus padaš na to i lomiš se. To jest, kida te. I on kaže, slušaj, kaže, samo ću jednom, kaže, da te pitam, one devojke stoje tu, da li ćeš da spavaš za novac sa klijentima ili ne? Ja kažem, ne. Odjedno. On stavio čovjek rukavice. Ja ne znam šta je on trenirao. Imao je volki stomak, ali je bio gipak. Ja padnem, odvalim se. Na ovo sve da se nasmejem, kako opisuješ generike. Ja kuče, ja ustajem do kraja. Ja sam uvek ustajala do kraja, dok me ne ubiješ. Šta, udarim te pesnicom, ti si odletela u zid i pala dole. Da, i ustala opet. Krvava. Ja osjećam krv. I ja ustajem. Ne dam na sebe, jer sam joj već prošla neku torturu, ama da... Šta rade devojke dok te on maltretira i bije? Ne smiju da pisnu. I samo vidiš suze i strah. Tresu se, tresu se. I da izvineš, osjećao se kasnije kako je mene vremenski tuko, smrad od... Da kažem fekalije, neka se verovatno u gaći, jel te, uneredilo. Ne ja, ja ne. Srećom, nemam potrebe da se uneredim. Ali, on je mene, recimo, opet me pita. Sti sigurna da nećeš ili ćeš da radiš za novac ovo? Ja kažem, ne, neću, već sam rekla, rade, molim te, reko, neću. Jeco, ti si me mnogo puta za ova dva dana ostavila bez teksta. Mogli sam ovo da završim. Idemo malo na reklame, da dođemo sebi, pa opet nazad sa ovim najgorim pričama iz života jedne žene. Evo nas nazad, dragi gledalci. Umeđu vremenu stižu poruke sa svih strana. Ne veruju ljudi o čemu se ovde priča i radi. Ženu nazivaju narkomankom i prostitutkom koja je samovoljno došla u toj, ajde da kažem, bordel i radila tu, na što ona pristaje čak i pred poligrafom da priča o ovim stvarima. Ja nisam inspektor da uđem u tematiku ili u ovaj slučaj na taj način operativno i da saznam šta je tu istina, šta nije. Međutim, čak i da si prostitutka, uzmimo
ajde... Banala. Ajde. Pa da ja sam baš... I da si čak i prostitutka. Da li neko treba pesnicom da te bije u glavu, da te prisiljava to da radiš što si odlučila da radiš u životu, da se držiš protiv svoje volje zatvorenu sa stranim državljanima. Niko nije smeo da izađe odatle. On je imao braću koja su stajala na vratima. A imao je pored toga prodavnicu, ja mislim neka rođaka, gde su neke imale novac. On nikom nije davao novac koji je radio za novac. A ja nisam. Jer taj čovjek odgovarao pred zakonom? On je uhapšen, ja nisam završila priču. On je mene tuko od te večeri, bacao u nesvest, padala sam u nesvest, polomljena sam bila sva, iskrivljena, sačuvaj Bože. Njih četiri me je vodilo, devojaka, u stepenice, gde sam ja povraćala od boli. Jer on je mene nogom zalepio u čelo, recimo u grudi, gde sam dalje opet padala na kamenje. Borila se, ustala dok sam mogla, kad sam pala, pala sam. Onda je video da nema gde. Onda me i gazio, ali nema, vidi znači, da nema gde. Znači, nije vas naterao da... Nije. Posle toga su me one odnele do sobe, do kupatila, gde nije ni jedna smela da priđe da mi istušira, nego sama da sperem krv sa sebe da bih legla u krevet. I onda, sutradan mi je poslao devojku da vidi kako sam zaključana u sobi nekoj. Bez ikoga, bez kontakta, bez ičega. A čula sam njih kako vrataraju te druge devojke i smeju se. Verovatno su navikle da rade to i da žive s njim. Ma dobro, to je njihov posao. Da. Moldavke su čuvene da po svetu idu i prostituišu se. I one očekuju sve i svašta. One su navikle na taj način života. Ali znaju kako prolaze druge koje neće. I on je čak i pretio isto ubistvom, ali je vidio da ja neću. Onda je prošlo četiri dana gde sam ja malo zacelila da... Jer se ja nisam mogla do toaleta da odem. Ja sam se držala za krajeve zidova. Od moje sobe do toaleta je bila jedna, da kažem, soba ili nekih 5 metara, gde sam se ovako pridržavala ili ovako da bih otišla, da izvinite, da mokrim. Znači, kad se tu nije bilo gledala. Znači, ja nisam znala na šta ličim. Ali mi je jedna devojka kradom dala ogledalo. To je bilo daleko, bilo. Stvarno. Na licu. Znači, od pukotine, ovde se vidi pukotina, usana, svega, svačega, nema tu, nema šta. Ali to sve za celi, lice za celi, da kažemo. A duša? Duša, nikad. E sad, šta je bila poenta? On mi opet nije dao. On je opet sa pitanjem, posle 4 dana, došao i pitao, da li ćeš da radiš? Kao prostitutka. Ja sam rekla. Posle 4 dana sam opet bila spuštena u šok sobu. U toku dana. I batinanje. I opet sve devojke da gledaju. Opet isto batinanje. Za ono što pričaš, na primer, normalan čovek ili da nije kriminalac, trebao bi da dobije 20 godina robije. Kako je taj čovek slobodan? Kako ti nisi došla do javnih institucija? Nisam ja znala. Ja sam bila pošteno dete koje nije znalo zakon. Ma dobro, pošteno. Ne može da te mlati svako siluje i unakažava. Ne može da se pobegne. Ne može. Blindirani prozori, blindirana vrata, sve zaključeno, zatvoreno. Kada si došla na slobodu, što nisi otišla u prvu stanicu i rekla tu i tu? O tome se radi. Kada je on mene već maltretirao tih mesec dana, ja sam rešila jedno veče, pošto sam razmišljala kako ću i šta ću, da se javim prvo mami da ne brine gde sam, šta sam. Ipak je moja majka, kakva god je najbolje za mene na svetu, ona je trpela torturu mog oca, isto kao i ja, ali je imala i svoje greške. Niko nije bezgrešan. Ma dobro, nego ova tema, da se tršim ove teme, Jelena. E sad ne znam da li je tu majka mene spasla, da li je ona pozvala policiju ili neko drugi. Jer ja sam rešila jedno veče, ja sam mu rekla, posle, ne znam, 3 nedelje ili 4, rekla sam, u redu rade, videla sam da ne mogu protiv tebe, da si mnogo jači, ovo ono, bla, bla, truć, truć, videla sam da moram. Kažem, ali
pod uslovom da ako se meni svidi, da ne bude neki prljavi, štrokavi, ne znam ti ni ja kakav. Htjela si na priču da ga... Da, dođem do telefona, tamo nije bilo telefona. Da dođem do telefona, da javi mami da sam dobro, da javi policiji. O tome se radi. I? Ja sam primetila, dolazio jedan Turčin koji se zaljubio u mene, koji je znao nešto srpskog i nešto engleskog. Opet me taj engleski vadio. Ja ga sam zaista dobro znao. I on je baš posmatrao da li ja foliram, šta radim kad sam ja navodno igrala, pa sam pristala da u brushalteru i u dole u pantalonama igram. Ali naravno, brushalter zatvoren, ne otvoren i tako dalje. Morala sam da odglumim to. Jer sam videla u tom čoveku spasu. On je više puta pitao za mene, ali je video da ja nisam ta i da ne idem ni sa kim, jer on je dolazio često. I ja sam njemu, sela s njim da popijem piće, ja sam mu rekla tim rečima. Ti meni, molim te, pomogni. On me pita, šta, ne razumem. Ja kažem, imam problem. Ja sam ovde, pokažem. Zaključena? Kažem, to je speak English, ali nešto malo natuca. A džabe, ja mu opet objašnjam. Rekao, ja se smeškam i dalje, poručujem kao piće, sve super. A ja njemu kažem, mi ćemo da idemo gore u sobu, ali molim te da nemamo nikakav odnos, jel može? Da mi pomogneš, objasnit ću ti gore u sobi. I ovako se smeškam i pričam. Da, da bi sakrila mimikom, da bi sakrila... Da, i da mi ne čita sa usana, vrlo je bio namazan, namazan, ne znam, to je čudo čovjek. Ja odem gore sa čovekom i onda mu objasnim da su sve devojke zaključene, da niko ne izlazi, da mi da njegov mobilni, da javi mojoj mami, da sam živa, zdrava, prava, koliko toliko. Morala su da mi zacele rane na licu, glavi. Da, kako zdrava i prava ako te neko svaki dan bije čitav mesec? U smislu zdrava. Ali morala sam 10 dana da se ne sekira, da se javiš, da znam gde si. Da sam živa i opet sam zdrava. Znači, nisam polomljena, ne fali mi glava, ne fali mi noga. Znači, ali sam u problemu. I kako se priča završila? Priča se završila tako što sam ja javila mami da ona javi policiji, da sam ja zatočena, da sam prevarena, da dođem da radim kao konobarica. Da li je moja mama zvala policiju ili ne, ne znam. Posle nedelju dana, samo odjednom, u pola dana, policija sa prozora, krovova, terasa, znači specijalne jedinice, upad, svi dole leže i svi smo bili na saslušanju. Ja nisam smela da priznam, ja sam samo rekla da me je tukao. Znači, nemam šta sad da priznam, ja sam spavala. Nisam smela da priznam da je to bio bordel. Otkud znam, izaći će, ubiće me. Ne mene, ubiće mi brata, ubiće mi majku. Ali, tu se i završilo. Njega je otpevala devojka iz Niša, Maja. Dobro, Jelena, nažalost, emisije je kraj. Mi imamo neko vreme koje možemo da razgovaramo i diskutujemo o bilo čemu. Nadam se da ćeš biti tu ili da će se vratiti od ponedeljka u Beograd, da nastavimo priču, da se družimo i da ovo klupče pakla, prostitucije, batinanja i svega najgore što postoji razvežemo, ako ne, barem da ljudi čuju o tebi i o tvojoj tragičnoj priči. Hvala što si bila moj gost. Nadam se da mogu u životu barem ovim ili bilo čime da ti pomognem, tu sam, da znaš.
I potrudit ćemo se da institucije saznaju koje se bave ovakvim stvarima u tom slučaju. I vama, dragi gledalci, da nikad u životu ne budete u ovakvoj situaciji. Da vas Bog i vi sami sebe pomognete. Da sa takvim ljudima nikad ne dolazite u ovaj susret. Ako dođete, samo policija prijavite, osudite, zatvorite i da ne žalite i da se ne bojite nikoga. Ljubi vas vaš Kristijan, laku noć, to je bilo sve za večeras. Laku noć svima, prijatno. Bajke iz podzemlja.